Eko hostel Branč je bio više nego uspešan u svom letnjem konceptu. Kako ste zamislili zimu koja nam predstoji? Pa, za zimu se nismo spremili na vreme, tako da sa blagim zakašnjenjem ulazimo u zimu, ali evo upravo se pravi kamin. Taj prostor funkcioniše koji smo negde obezbedili za zimu, u njemu je toplo i bez kamina, postoji kalorifer, tako da za njega je generalno ideja da se odvijaju različiti događaji u različitim danima. Sada za sada imamo neko večer neke domaće muzike koje je sredom kao neka živa svirka da nam pomažu da se lepše provedemo Dule Hočevar i Kića. Subotom smo imali house sa DJ-em. Ideja je da tu postoji veća romske muzike koje je Dule Hočevar upravo predložio, tako da ćemo u subotu sada imati prvo veće romske muzike. I naravno neke radionice su planirane, ali za radionice još moramo da sačekamo kamin, pa polako. Na, organizovali smo tu naravno platno, u ovom prostoru postoji projektor, tako da svakako će se ići na različite edukacije u odnosu na želje, potrebe i u odnosu na volontere koji budu dolazili. Volonteri koji dolaze u Eko Hostel Branč na neki način donose svet u Aranđelovac i Aranđelovac najbolji način promovišu u svetu kada se vrate. Koga možemo očekivati ove zime? Pa ove zime možemo očekivati za početak povratak nekih volontera koji su već bili. Jedan mladić iz Turske koji je umetnik, koji je završio grafički dizajn, inače slika, i koji nam je ovde napravio divne murale, će nam se vratiti ponovo, njega očekujemo u januaru. I takođe očekujemo devojku iz Meksika, Mahani, koja je fotograf i koja je kod nas provela nekih mesec dana. Tako da za početak dolaze ljudi koji su već bili kod nas i koji nam se evo vraćaju, a sada smo promenili naš nalog i tražili smo ljude koji pevaju i sviraju. I očekujemo da vidimo ko će nam se javiti, ko je voljan da dođe i da nam peva i svira neku muziku koja nije sa ovog podneblja i koja je iz neke druge države. Tako da će to biti i za mene i za sve nas negde iznenađenje. Svakako ćemo vas obavestiti kada se prva osoba bude pojavila.